Žižku čoveče. Ne mori, je. Mori, preko zetu za sviđa. Ibi se nima mogu Žižek, je. Žižka, je. Je, se si da učinio, če? Da, da. Vidiš ko je prijava Amerika? Hajde prižaj, Beto, ti si prvi na listu. Moment, prvo molim ko priča, a ti pozdravljaj pitanje, mi mu ostavljamo. Hajde, moram vrata. Evo, mala si da počne prvo. Ništa. Evo, da me malo oslobodi. Ti nisu protiv torturone, ništa. Nema. Gledat ćeš trafiti, gledat ćeš trafiti. Da, je. Daj biti. A veća, dodim je dole bizna, slabo mi dolazi. E, reka, ja ću onda pričati da si izjasni, što ne dolazi? Ne znam to što je. Hajde, mama. Doćemo, ima vremena, sada sezona, kupamo se. Evo će zlada onda dođe. Aj Bože, sretno, aj Bože, sretno. Jeste ja, 17 puti mlada. Ne, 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 Kome su ženo, nekaj tako. Jedino arendu otvorimo koji posao. Sigurno. Za silu i kadifu, žena ja se nabavljati, nema kodine. Je dobro, ko Bog, da se ženi, sve očekuje snadu da mi dođe. Ko Bog. A mi iza smo dojeli, nema. Sad će jednu suara tamo. Nema, samo ti beni, ti si nije nadal. Pošto sam i blizu, tamo i ja pomoći. Evo da mu se otvorio javest tamo u Ameriku kako ti šen. Ja, to je nemoguće. Ja ne znam šta je ovo, bitno je zaboravio totalno. Zdravo i dobro do šerna, šerna. Eno ovo. Ok, odeš tamo kje me pita ga ono para što je pratio bit. Aha. Znači rekao mu je bit, da mu počalje preko pošte i po nekim mu počalje. To je duplo? To duplo mu prati. E, da ne zaboravi na vojnikat. E, to neko obavezno pita. Jes.
Drugo. Vjetri, mi smo dobro zdravo našli na Višagi, zlato, kao nam sinke. Ja. Živimo kato. Kato. Problema nema. Kako se razmine? Bide su šaroti, ne? Divade su pari. Pari šuco, ne miješaj se. Gledeš tebe, če? Gledeš tebe, če? Gledeš tebe, ko sam ti bači ti na dođe? Sve smo. Svi praši mu ni trva, samo si gledi. Objeći ga kje. Šta praši? Nema šta se priče. Če prema tam? Sako došli. Aj, Šuće, sve si ti na... A što je mene, brate, ja sam veliko čovjek. Ne, Boga me nisi, sve pričaj, sve ko te Boga dao. Sve, Vajno, revanširaj se babu tamo. Babu? Moj bratanić. Babu, nema šta što vidi Bejdo, pa to ne mi nije vratio. Ne gledajte greški. Ja ti joj dolare sve pratio. Ali mi ne treba dolare. Da ne treba mene dolari, čoveče. Ja bi sad ti treba, je pa ti treba. A da da, ako ja hoj. Pani prosto, prosto su. A, kuje ovo, jada. Mera ovo treba. Oni ne znaju za ove noge. Ti mogu ti jada. Ora samo je. Evo i jada. I jadim kad ti kote. Ajde, ja ti ga. Krave divo, vada. Krave divo nema krave. Ne daju roj za prostirku da imali. Ima da ih imali. Še vaše ne kupujemo. Tu ravamo i po duše. Da, še vaše ne kupujemo više. Dobro, Šuća, pričajmo se si učinio te stoke i to. A stoke ti musa. Je, je. Prije dvije rezerje pa dao si ih dopoljeno je bio. Kato, li vadim u dobro vrijeme da obo prije, ne možemo ništa, ne da maznimo. Ne možeš. Svaki ne plašimo. Misli Bog da me narod ova i ti. A, samo tako. Inflacija skače 100% svaki ne. Oni tamo vidi maša na zdravost i dobro ste. Pričaj po zemlji toga burazera tamo. Porazgovaraj s tima momcima. Ne mene, ne jedno njima. Zapali se teku za to kuće i zdravo djati. Ta nema to da priča. Ajde, ne. Poslavi malo pare na tijeli sa malo. Zdravo i dobro. I nama bre, ste vi dobro. Ljubite mi ovo. Ja, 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 ja